Sljedeća moja tema, ja sam juče to napisao, pratite sve ovo. Vidjeli smo, predsjednik je jednom bio u magazinu, neki su ga komentarisali ovako i onako, potom zna se šta smo koristili od Ukrajine, šta smo koristili, ima tu i energenata, Tigar je koristio, Tajers i tako dalje, ali ono što je suština i ono gde mi, kad kažem mi, mislim na Pirot, na Staru planinu, na Kotlinu, gde možemo da poentiramo i gde možemo da budemo, ne Vojvodina, ali da budemo neko ko će biti vredan, to je poljoprivreda, to je selo, to je hrana. Pogledajte, sad su problemi, rastu cene na pijaci, ima šećera, ima mleka, nema mleka i tako dalje. Pirot, nama je Bog dao Staru planinu koja je neizmerka kako po onih. Nešto sve to znamo, pitajte, šta želite da pitate? Moram da napravim uvod da bi vas pitao. Da. Ono što me interesuje, mi smo krenuli da obilazimo sela. Dobro. Bili smo u Prisjanu, bili smo u Kamiku, Sinja glava, bili smo u Pasjaču, bili smo u Berovici. Dobro. Svuda su mi ljudi rekli, narod bi se vratio, pokrenuli bi proizvodnju, dobro, dajte puteve. Evo sad ja vas da pitam, tamo gde smo uradili puteve se narod vratio? E, vi ćete mi reći... Ne, ne, hoću da kažem sledeće. Ne, dobro, vi kontra pitanjem odgovarate. Naravno, naš zadatak je da napravimo solidnu infrastrukturu na teritoriji celog grada. Tako je. Vi sad fokusirate jedan deo grada gde nismo još uradili solidnu infrastrukturu i gde sad postavljate pitanje, uradite nam to, narod će se vratiti. Konstatujući ja sve. Mi smo, pogledajte Staru planinu. Jer neko mogu da zamisli da će asfaltnim putem i solidnim putničkim automobilom za pola sata da stigne do Kostuša. Izvinite, ali to mislim da pre 10 godina niko nije mogao da zamisli. Dobro. Do Pakleštice, do Toplog Dola i tako dalje i tako dalje. Naša opština je ogromna. 1200 kvadratnih kilometara, preko 300 kilometara puteva. A pogledajte šta je urađeno. Jer neko mogu da sanja da će do Dimitrovada preko Planinarskog doma i Rsovaca, Visočke Ržane, Slavinje, imati ovakav put kakav ima. Evo, neka odu da vide. Tako da ova sela, radit ćemo i njih. Ali nemojmo da se fokusiramo samo na njih. Ne, nikako. Dakle, mi smo uradili veliki deo infrastrukture na teritoriji grada Pirota na nivou, ja sad čini mi se čitavu ovu emisiju ću da se hvalim, na evropskom nivou. Procenat snabdevenosti vodom, komunalnim uslugama, pazite, je li neko... sanjao da će u Dojkincima da ima kontejner. I tako dalje, i tako dalje. Dakle, putevi, voda, komunalne usluge, snabdevenost ljudi na evropskom nivou. To je uticalo da se vraćaju ljudi. Ja sam siguran u to da više obnavljaju, svoje imanja, da više obnavljaju svoje kuće i sve to radimo zbog toga. Evo sad radimo put za Dobri Do, gde ima svega 30 ljudi. Ali ja se nadam da će ih tokom leta biti mnogo više. Tako da će ka tim selima, Kamik, Prisjan, koja su još malo brojnije od ovih sela, biti put urađen kada uradimo i kada stignemo da jednostavno obezbedimo novac za njih. Sad ćemo raditi neke nekategorisane puteve i za Sinju glavu, i za Kamik, i za Pasjač, i za... Vi odgovarate pozitivno na moje pitanje. I pored toga, nisu samo putne infrastrukture, imamo ulaganje u poljoprivredu. Dakle, svaki onaj stanovnik koji ima registrovano poljoprivredno gazdinstvo na teritoriji grada Pirota, šta god kupi, mi mu subvencionišemo 50%. Izvinite, u kojoj ekonomiji i ekonomskoj delatnosti u svetu se subvencioniša nešto 50%? Upamtite gde ste stali. Pa znam gde sam stao. Da. Tako da, pozivam ljude tamo gde nismo uradili sve što oni žele da budu strpljivi, da sarađuju sa nama. Sa druge strane, pozivam ljudi da koriste sve subvencije koje dajemo kao grad i oblasti poljoprivredi u raznim drugim subvencijama. Mislim da ogroman deo ovog novca koji vi kažete i jeste tako, prihodujemo od građana, građanima i vraćamo. Sve skoro vratimo građanima, ne znam da iko nešto zadrži, ali se naravno vraća kroz sport, gde ogroman broj dece naših građana se bave sportom. Socijala i... Kroz subvencionisanje vrtića, jer znaju roditelji ili šira javnost, a mislim da to malo eksploatišemo, da 80% troškova od ekonomske cene finansira grad. Dakle, ako vas, ajde uznemo
neki zgodni parametar. Ako vas 15.000 košta ekonomska cena deteta u vrtiću, 80%, dakle 12.000 dinara plaća grad. A tačnije 14.000 dinara plaća grad, nego sam ovo uzeo da bi bilo lakše za računanje. Mnogi sportski klubovi imaju izuzetno niske članarine, zato što vraćamo novac gradu. A onda 500 miliona dinara u infrastrukturu, a onda izgradnja bazena, a onda izgradnja otvorenog bazena koji košta 4 miliona eura. Sve to iz budžeta grada, ali se trudimo da mnogo više novca donesemo i van našeg osnovnog budžeta grada. Mi smo, uzmem za 15 godina, uvek, skoro uvek, duplirali novac za kapitalne investicije iz budžeta i plus iz drugih izvora. Evo vam jedan podatak. U sport... Nemojte iz te... Ne. Da ostanemo još malo u poljoprivredi. Ali baš sam sad, zbog toga što sam rekao, u sport i kulturu smo ove godine, ili ove godine ćemo uložiti 1 milijardu dinara. I to u infrastrukturu. Otvoreni bazen, skoro 500 miliona dinara, sajamski prostor 50 miliona dinara, teren sa veštačkom travom 50 miliona dinara, otvorena scena kod arhiva negde oko 25 miliona dinara, dom vojske 3 miliona eura, odnosno 400 miliona dinara. Kažete mi, grad veličine Pirota sa 50.000 stanovnika. I uporedite ga sa bilo kojim drugim gradom kad je ulaganje u sport i infrastrukturu. I ovo je bez direktnog ulaganja u sportske klubove i u druge njihove aktivnosti. Uzeli ste mi sledeću temu. To su velika ulaganja i kad neko kritikuje, ja bih voleo da pričamo, ja sam uvek spreman da pričamo argumentovano. Samo faktima. I u brojkama. Tako je. U brojkama. Ja volim matematiku, volim brojke, pa ajde da ukrstimo brojke. Da. Evo sad ćemo da ukrstimo neke informacije. Ajde. Obišao sam, zahvaljujući gradskoj upravi, 10 sela pod okriljem Stare planine. I tu ide. Ide Topli Do, ide Pakreštica, ide ova farma, idu Dojkinci. Međutim, ovi ljudi... Kažu da su zapostavljeni. Da. Evo, pogledajte. Znam ja kartu Pirota vrlo dobro. Znate kako zamišljam? Kažete. Evo ovamo stavite jednu kartu. Dobro. I vi kao dobar analitičar uzmete hemijsku lovku, ovi završe i vi kažete, aha, Kostuša, gotovo. Topli Do, gotovo. I kad dođe neko, kaže, ubre, Vladane, ti si osvojio Staru planinu. Mi smo to nekad i radili, dakle, na putnoj infrastrukturi smo obeležavali... Ja sam vizualan tip i ja zato ovo radim. Pa radili smo, imamo to u direkciji. Dakle, putnu infrastrukturu smo bojili markerima da vidimo šta je sve urađeno, šta je ostalo. Taj deo grada, ja priznam da je malo zapostavljen, da jednostavno nije stigao na red. U tom delu gde je Sinja glava, Kamik, Pasijač, Prisjan. Ali tamo svake godine ipak nešto čačnemo i radimo. Da li su to nekategorisani putevi, da li je sređivanje putne infrastrukture direktno iz našeg budžeta ili iz drugog, radimo. Dakle, i ove godine ćemo u tom potezu uraditi Kamik Berovica 3000 metara nekategorisani put. Kamik Berovica, to je moja katastrofa. Vi ste pokušali i niste uspeli da stignete, čujem. Ne, ja sam hodao, to ste vi čuli. Ja sam hodao od Jalbutine do Berovice. Nije da nisam uspio... Išli ste do kraja. Da. Nije. A putem ovim... Pa... Dobro, nije bitno, put je katastrofa. Vi ste išli, pa išao sam ja i u Presijan i u Kamik i u Cerevdel, naravno. Okej. Je Cerevdel, ovaj, tamo Pasijač. Ali kad kažete nisam stigao, stigao sam, ali vi mislite da sam stigao da sam išao autom. Ne, išao sam pešaka od Jalbutine do Berovice. To je bukvalno treba da se pređe brdo. Znam sve, da. Ali to i ne može kolima, to samo može pešak. E, ja sam bio u Pasijaču. Tamo sam upoznao jednog dečka koji je pokrenuo veliki biznis. Sir, ovce i tako dalje. On ima gazdinstvo, zahvalan je, radi. Zvali su me, bio sam u Vojnegovcu. Vi bar Vojnegova znate. Katastrofa je... Ove godine radimo 1000 metara puta. Bravo. Berovicu čuo sam da radite. Zaskovci, posipano je tamo. Šta je moja misla? Zaskovci je urađen put od, mislim, blizu 800 metara. Završit će se preostale deo puta. Gospodine Vasić. Pa vidite da smo 90% posla uradili. Evo ih sad 10% jeste. Za tih 10% koji žive na toj teritoriji je to najveći problem, ja ih shvatam. I njih ne interesuje što smo mi uradili u Zaskovcima ili u Toplom Dolu ili što gradimo bazen. Njih interesuje kako da brže stignu do svoje kuće. A to ih razumete? A ja ih razumem, ali treba razumeti i nas. Tako je. Ako vi želite u svom budžetu da kupite
ne znam, i automobil, i da popravite garažu, i da pošaljete dete u vrtića drugo na, da uči engleski jezik, a tokom leta da ide na, na letovanje, a zimi na zimu, jer imate za sve novce. Nemate. Znači, nečega morate se odreknete. I ja stalno pričam ljudima, republički budžet, gradski budžet je isto što i porodični budžet. Imate onoliko novca koliko možete da prihodujete ili da zaradite i sa toliko novca trošite. A uvek vam treba, veći, više znate, novca. Znate da Stefan i ja 10 dana tražimo vozilo, niko neće da nas vozi do Sinje glave i Cerevdela. Pa sigurno ljudi idu tamo ladan, ladom nivom, ne znam, verovatno ne idu putničkim automobilima. Sad ću... Ali bez namere da bilo kog uvredim. Ne. Bez namere da bilo kog uvredim. Ja fakte govorim. Svaki stanovnik našeg mesta nam je značajan. Ali ako nam je Kamik i Cerevdel najveći problem u Pirotu, a svi ostali problemi su rešeni, ja sam zadovoljan. Jer ćemo se onda skoncentrisati konačno i na to. Nemojte tako. Nemojte tako jer svuda žive ljudi. Pa ja sam upravo to rekao. Znači, svuda žive ljudi i svi imaju pravo na pristojan život, tako je. Ali ne možemo da stignemo svuda, iako nam je to najveći problem i preostali problem, tako je, blago nama. Zamislite da sad imamo problema i u Kamiku, i u Toplom dolu, i u Pakleštici, i u Gostuši, i ne znam, u ovom delu Krupcu, da ne nabrajam veća sela, i u Temskoj, i u Srećkovcima, i u Obrenovcu, da svuda imamo problema. Pa mi bi bili katastrofa opština. A mi... Ne da nemamo svuda problema, nego smo sveli veliki broj problema na manje. Ja sam uvek i to govorio, ako neko ko se bavi politikom zatekne 100 problema, a ostavi 90, već je uspeo. Ako vi kroz nekoliko mandata tih 90 smanjite na 80, na 70, na 60, vi ste mnogo uspeli. Nema čoveka koji je svoje probleme rešio. A pored toga se mnogi problemi i otvaraju, naravno. Odem ja u Jalbotinu i siđe ovaj što slika. Časlav Colić. Tako je. I još jedna žena, molim te, Paune, vidi kod Vladana prevoz. A. Pasjač. Nešo. Kamik, Krisjan. To je slika prevoz. Čoveka. Ljudi iz Jalbotine su pričali ovako, molim vas put. 4 kilometra puta je napravljeno perfektno. To je tad za njih bio najveći problem. Ni voda, ni prevoz, ni uslovi, samo put. Kad smo napravili put, put je ad acta. Ajmo prevoz, ajmo vodu. Evo, rešavamo i vodu. I imaju ljudi pravo na sve. Dakle, tamo, ako želite da pomognete ljudima da čuvaju pčele, stoku, krave, oni sad silaze u Sukovo po vodu. Pravimo im vodovod i negde oko 1,5-2 milijuna dinara sa Rudarsko-geološkim fakultetom ćemo iskopati bunar i omogućiti Jalbotini vodu. To je jedno od retkih sela koje je ostalo bez vodostavljanja. Ali samo želim to da kažem. Ajde. Kada rešimo jedan problem, oni kažu ajmo sad drugi, ajmo treći. Što je normalno. Što je normalno. A zaboravimo ovo. Dakle, sad je prevoz problem. Pa nije. Nije problem. Ne, u Prisjanu je prevoz problem. Pa, gledajte, mi imamo ugovor i prodavnice. Ovaj čovjek dolazi, gledali ste vi, dolazi autom i ljudima prodaje. U redu, ja vas razumem, 10 ljudi, 15, ali oni kažu doće sin, doće unuk, pokrenut će se. Nemate... I glavni cilj mog pitanja je ovo što ste vi na početku rekli, hrana. Da, ali ekonomski je neodrživo da imate prodavnicu, na primjer. I onda je, ljudi jednostavno nemaju. Dobro, dajte im prevoz. Pa ne možemo mi da im damo prevoz. Mi smo raspisali koncesiju za prevoz. Zna se gde ide prevoz, koliko često i to ljudi treba da se prilagode. Ja se bojim, zaista se bojim, da ljudi ne shvataju gde žive. Žive u 22. veku skoro, gde mi, nažalost, imamo rat na pragu države, a oni traže da žive u socijalizmu iz 50. godine. Po neki. Znači, nema toga. Niti je država svemoćna, niti ima para apsolutno za sve, niti može sve da bude besplatno. Ajde, sad me ubedite. Pa, evo, ubeđujem vas, jer imate vi mogućnosti... Ne, sad me ubedite i mene i njih. Šta? Koliko ste kilometara napravili put? Napravili ste dosta. Znači, u 2020. i 2021. mi smo uradili toliko i toliko. Ukupno ima koliko rekao ste. Ne, ako vi znate bolje da pravite budžet, ako znate da bolje upravljate našim budžetom, dođite vi i radite to. Ne, pa ne, nema pojma. Pa ne, pa ja kući dajem ženi pare da razpravim. Vi kako pričate? Pričate, kad ste uradili to i to možete i ovo. Ne, ne, tražim informaciju za ljude. Vi ste dosta uradili asfalta. Svilarovi mogu da vam da podatak. Dalje, vi ste dosta dali subvencije. Svilarov meni ne daje podatke, on radi ono što mu gradska uprava kaže. Tako je.
Koliko ste kilometara napravili do sad, što je u procentima toliko i toliko u odnosu na toliko i toliko? Ne mogu da kažem iz glave to. Možemo da sumiramo koliki je procenat puteva obnovljen. Jeste zadovoljni tim? Kako nisam? Pa 500 miliona dinara ove godine ulažemo u infrastrukturu. Kad je uloženo više? U objekte, u puteve, u ulice. Vi sad izlačete iz konteksta upravo ono što... Mene selo interesuje sad. Da. Vi izlačete iz konteksta upravo ono što opozicija radi. Dakle, od 90 dobrih stvari izvučete jedno što nije urađeno i to akcentujete i pričate. Vladane, ako mogu tako da kažem, mi govorimo sad o selu i meni samo treba podatak, ne bre ljudi, mi smo do sada asfaltirali toliko i toliko, iduće godine planiramo to, strpite se malo, to je moje pitanje. To ćete pričati tako sa Svilarovim, ja znam šta smo uradili, hoćete da vam čitam. Tako je! Pa što da čitam, daću vam to. Ajde, protrčite sam. A šta da trčim, da pričam spisak ulice? Ne ulice. Pa koliko puta smo to pričali? Selo. To ćete pričati sa mojim pomoćnikom i Dojkom Panajotovićem koji je zadužen za selo. Dobro. Kažite mi, svuda gde odem, zadruge propale, škole propale, crkve obnavljate. Je li ima dece za škole? Molim? Je li ima dece u tim školima koje su propale? Škola može bude leti, da se priredi i da bude, da se mladi skupljaju. Pa gde je propala, na primjer? Da vam nabrajam selo? Da. Evo, sad sam bio Topli do, škola propala. Prisjan, škola propala. Kamik, škola je nema. Berovica, škola je nema. Je li ima za šta da se koristi u Berovici škola ili u Kamiku? Dobro, jer vi mislite da treba da uradimo prvo školu ili put? Ne, prvo put. A ljudi, nemojte, ja, kad bi došao kod vas u redakciju ili kod vas kuću u dvorištu, ja bi našao 100 mana. Tako je. Ovo nisu mane, ja vas podsjećam da... Ja vas podsjećam da treba da napravite prioritete i da te prioritete rešavate. Ako je glavni prioritet, na primjer, bio da uradimo put ka Staroj planini, da uradimo planinarski dom na Udojkincima, da obnovimo školu u nekom selu kao što je Poljska Žana, Gnjilan ili neko drugo selo, onda ne možete da kažete da to nije urađeno, a da bi trebalo da bude urađeno i škola u Berovici, gde, nažalost, nema ni jednog đaka. Pa smo napravili školu u selu Rsovci, koje je posle 30 godina zazvonilo zvono. I to smo zaboravili. Ne, to je pohvala velika. Pa da, ali pitate zaista nešto što nije na mestu. Šta će nam škola, nažalost, u Berovici? Jeste, nažalost, pala je ili je u lošem stanju. Ali dajte ideju iz vaše mesne zajednice, Berovice, za šta treba škola da bude upotrebljena. Ako treba za lovački dom, ako treba za mesnu zajednicu, ajde da vam je poverimo. Pa ajde, vi organizujte neku radnu akciju. Ajde da finansiramo javne radove, pa da školu stavite u funkciju. A ne da čekate Vladana Vasića da ode na pomen 20 godina pokojnog oca u Poljskoj Ržani i da vidi travu do ovde. I da kaže, kako vas bre nije sramota da groblje ne okosite? Ili da čekate Vladana Vasića da pređe Jalbotinu Berovicu, pa da vidi školu i da kaže, ljudi, a što malo ne popravite školu? Pa ajde da nešto uradimo svi sami. Da se nešto organizujemo kao što su nekad bile te... Zdravstvenom zaštitom i lekovima. Pa koliko ja znam, svuda gde... Dobro, sad je COVID malo... Gde postoji mogućnost ili potreba, zdravstvena zaštita se pruža. Ja ne znam da je Pirot poznat po tome da smo nekog ostavili bez zdravstvene zaštite. Zaista. I znam da ima, da ćete me vjerojatno pitati o nekim spornim problemima ili u bolnici ili u domu zdravlja. I ja jedino što mogu da kažem, koliko god da ljudima to možda zvuči kao traženje opravdanja, mi ne možemo da rukovodimo zdravstvenom zaštitom. Znači, zbog toga postoji čitav sistem koji se zove zdravstvena zaštita, od ministra i ministarstva do, ne znam, sekundarne, tercijalne, primarne zdravstvene zaštite, Republičkog zavoda za zdravstveno osiguranje, koji upravlja tim sistemom. Mi, nažalost, ne možemo da upravljamo tim sistemom, a često pomažemo tom sistemu, pre svega finansijski. Sve one stvari koje su bile u COVID-u, na bazenu, oko organizacije vakcina, oko, ne znam, plaćenja dodatnog osoblja za održavanje higijene, za lekare, za specijalizacije, za, ne znam, pomoć u, ne u kadrovima, ali u opremi, u materijalu, pa čak i bolnici smo često davali novac. Nažalost, zbog potrebe, ne znam,
stavljanja na respirator ljude i tako dalje, dalje, smo davali novac. Ali upravljati sistemom, to znači odgovarati za sistem. To znači postaviti kadrove, upravni nadzorni odbor, kontrolu, usvajati njihove planove, kontrolisati sprovođenje njihovih planova, menjati kadrovski ako nešto neštima, za to nismo... Svane Vasić. Tako se, po meni se to tako upravlja sistemom, zaista. Da. Apsolutno... Ako mi kažete da, na primjer, vodovod ne radi dobro... Ne, hoću da pravim poređenje. Da komunalac ne radi dobro, da dopustite da završim, da toplana ne radi dobro, onda sam za to ja odgovoran. A jer se upravlja sistemom. Upravljati sistemom znači kontrolisati izbor direktora, upravnog i nadzornog odbora, usvajati planove i programe i ukazivati na to rukovodstvo da li te planove i programe ostvaruju ili ne. Ako to ne možete, onda ne upravljate sistemom. Ako ne upravljate sistemom, dozvolite me, ne možemo da budemo odgovorni za njihove greške. Gospodine Vasiću, vi ste jedan od boljih gradonačelnika. Ja vam se niti udvaram, niti hoću da osporavam. Dobro, hvala. Sve ovo što ste rekli, ja prihvatam. Nije jedno, ima i tako dalje. Međutim, vi ste sami pomenuli hranu na početku. Apsolutno. A ja vam tvrdim, polako, za godinu, dve, ovaj prostor može bude bogatstvo. Ma to ne morate vi da tvrdite, to mi znamo, ali ne znamo za ove dve godine. Znamo za prethodnih 50, ali vidjet ćete šta će pokazati popis u oktobru ove godine. Okay. Verovatno vrlo loše podatke kada je u pitanju broj grla stoke, iako i država izdvaja dosta novca, iako i grad Pirot daje dosta novca za subvencije. Samo ovo ću da kažem. Znači, u svakom selu ja tražim neke koji hoće da se vrate. Tražim pozitivne primere i svi oni kažu, još bi se njih vratilo, ali samo put. U Pasjaču ona ima ribnjak, ovo ima gazdinstvo, sir i tako dalje. Hoćete vi da ovu emisiju pretvorimo u Pasjač i Prisjan ili da pričamo o celom gradu? O celom gradu? Ja nemam nikoga tamo. Što niste otišli u ona sela gde smo uradili mnogo toga? Moja tema je ovo... Kažite mi koliko procenata Beograda nema kanalizaciju? Sad ćemo o tome. Pa ne, moja tema je završavam temu... Ako nas ljudi u selima imaju kanalizaciju. Vi imate subvencije, imate fond za poljoprivredu. To su sve podaci koji govore o tome da je ovde okej. Ali s obzirom da ste nas naučili na dobro, onda ja vas pitam, ajde sad naredne godine skupite sve kmetove. Ti šta? Ja neću da vas učim, ni od juče. Ali uporno me učite. Tako je, nemam razloga, ali kao stariji vam kažu. Ne drugačije. I ova mapa isto. Dakle, sve je okej, ali ajmo sad da vidimo šta možemo još bolje da uradimo. Da ne dolaze ovi paradajz da nam prodaju iz Makedonije, da ovi paprikari iz Leskovca. Što mi ne možemo tu sve to? Da ga jagnje nema nigde, da tele ne može da se kupi. Ne znam o čemu me pitate, niti šta ja tu mogu da uradim. Ne, hoću kažem da naravno... Dakle, vi nabrajate neke probleme, baš kao ispred zadruge u Pasjaču. Ne, dotle sam stigao. Sad idem u Šugrin i tako dalje. Ali hoću da vam kažem da će biti dobro za hranu i za nas da budemo spokojni. Ma ja sve to znam, nego kažete mi šta smo mogli, a nismo uradili. Ne, nisam rekao to. Vi idete redom, osvojili ste Staru planinu, sad očekujemo da krenete ovde gde može da se nešto drugo radi. Idemo dalje. Ovo oko poljoprivrede smo zaokružili. Ostali ste mi dužni koliko je recimo fond dao u poslednje vreme, jer je jako bitno. Tu su gazdinstva, subvencije. Pa vi znate da svake godine dajemo negde oko 500.000 eura u subvencije. Pored toga smo uveli subvencije za ruralni turizam i pored toga dajemo novac za nekategorisane puteve. I dajemo, kao i svake godine, i ove ćemo odvojiti 6 miliona dinara po zahtevima predsednika mesnih zajednica da rade mašine, ono što u selu mi ne vidimo ili ne znamo da je potrebno da takođe rade. Dakle, odvojili smo popriličan deo novca da po njihovim zahtevima bude nešto rađeno, da tu dodam i javne radove. Dakle, mnogo novca završi kod ljudi koji žive na selu. Subvencije za đake, za besplatan prevoz, subvencije za besplatan vrtić, za dete koje žive na selu, za dodatan novac, ako se dete rodi na selu. Za nas penzionere. Dakle, ima mnogo toga. Ako želite i ako mislite da je to potrebno, možemo da sumiramo iz više oblasti kako grad pomaže selu. Tako je. Nije samo to davanje
iz fonda za poljoprivredu 500.000 eura godišnje, nego je to, kao što sam rekao, i kroz javne radove, i kroz pomoć deci, i kroz pomoć nezaposlenih, kuće, i jedno kuće, ministarstvo, da, i tako drugo dalje, ministarstvo. Dakle, to može da se sumira kompletno.